I intiman odnos sa Inom i ono što se Zoli dešava u glavi prethodnih nekog dana. Dobro večer svima i pozdrav produkciji i svim gledateljima Pink televizije. E, ovako, ja sam Zolu dovezao do zadruge tu. Međutim, u put smo nešto i pričalo vezano za to i čak mi je i obećao ono da neće ulaziti u tu vezu, da je to odnos, da ne kažem... U vezu sa Miljanom ponovo ili pričamo o drugom? U vezu sa Miljanom, jes. I čak sam mu ja rekao da je bio dobar u prošloj sezon, dok nije bio sa Miljanom u vezi, tad je bio skočio i... Dok se nije zaljubio... I moj određeni priča koji je oslobodio se, bio svega, čak Zola je postao Zola u prošloj emisiji, on je u prošloj sezon... Vidio se, jer on iza Miljane se nije vidio, on nije mogo ni komentarisati od Miljane, nije ništa. Međutim, kad je još ušao u zadrugu, prva noć, pa čak sam ja aplaudirao tu prvu noć, rekao... Dok ste gledali kako opšti. Krenuo je starim putem onim. Međutim... Kao zavodnik. Da. Upravo šta što se dešava ta trudnoća i to sa ovom djevojkom što je bio tu noć. I čak svi ovi koji podržavaju Zolu pišu i ovo ono krenuo je kako treba, međutim, dešava se što se dešava. E, onda se dešava Miljanin ulazak. Dešava se što se dešava. Miljanin ulazi, ulazak. I tad sam ja na njegovim očima, to sam još jednom vidio kad je bila zadruga, kad je Miljana ušla ponovo u zadrugu, otjela pjesmu Ane Nikolić i Zolu sam pogledao. Uoči vidio sam da će ponovo ući u vezu s njom. I kako se to vidi u Zolinim očima? Mene to zanima. Je li to taj neki, taj neka iskra ljubavi, zaljubljenosti? Jest. Jednostavno oči mu zasjaje. I to je 100%. A što je rekao pre toga kada ste ga dovozili u Šimanovce? I kada ste pričali o Miljani? I kada ste rekli, pa dobro, ako uđe, nemoj ući u vezu sa njom? Ne. Je li bio on izričit da neće ili je davao otvrnu? Pa kaže, ne mogu ja ono baš biti, pa nije niko ono popi kao sa curom, ali nemoj, nije te baš... Je li rekao ja nju volim? Ivice, ja je volim i ja hoću da, ja ne mogu da garantim. Ne, on meni kaže jedno 30%, imam još emocija prema njoj. A to može emocija u procentima da se izrazi. Da, Zola, rekao, Zola ili se voli ili se ne voli. Nima tu, rekao... Da, pa znači voli je timon... Ja znam sigurno 100% da ti nju i dalje voliš. Ivice, je li to njegov taj odbrambeni mehanizam? Mi smo videli kada je Miljana ušla da on apsolutno nije ravnodušan prema njoj. I sa druge strane videli smo i vrlo ozbiljna situacija bila sinoći kada je bebica ušao i Zola rekao da je to njemu u drugom planu zbog situacije sa Inom. Ali sigurno mu nije sve jedno. Kako je Zola sada? Šta mislite? Vi ga toliko dugo poznajete. Godinama ste mu najbliži prijatelj. Pa, Zola je sada zbunjen. Dešava se situacija koja se dešava. Upravo baš pomenula se, večeras neće biti izbacivanja. Upravo zbog toga što je Zola nekaj napravio nekakvu zbrku sad u zadruzi. Djevojka je... Ne možemo reći da je trudna, ali ona izjavljuje da je trudna. Ona kaže da postoji mogućnost. Naravno, i simptome ovi koji ona govori idu na to da je ona trudna. Da. I hajde nastavit ćemo priču tamo na tome, ali da vidimo prvo šta se to dešavalo. Večeras je izbila svađa između Maje i Bilala i to zbog uzimanja cigarete. Bilal je uzela cigaretu od Ane. Pa da vidimo kako je Maja reagovala.